Šta? Di? Ok, roknilo, Bog. Pa nešto. Čemo vidjeti, a? Ovo. Kome? Je! Check. Opa. Kakav porn. Maši. Ne znam. Ne znam gdje smo, ne znam šta smo. Aj sad. Pa da. Nije gužo. Šta je ovo? Zaobilazak? Pogledajte, ovdje snijeg. Barikada. Dva jazavca u šumi, a? Jebate. A dolje ćeš trčat? Romantik na najjače. A da, nemoj lagat. Pa šta je ovo? Gledaj sad.
se ranji.